Moj život sa kreatinom i moj život bez kreatina. Moj život bez kreatina izgledao bi ovako. Uspeo bih da uštedim čak 50 dinara dnevno. Imao bih nekih 10 cm prostora na policama više. Na polici više, pošto imam jednu kutiju. Ne bih morao da se smaram i svakog dana popijem jednu mericu sa 2 deci vode. To je to. Ali sa kreatinom imam mnogo više snage. Imam više mišićne mase, više izdržljivosti i dovoljno samopouzdanja, jer znam da u svoje telo i u svoj trening ubacujem suplement koji je jedan od najboljih na svetu. Pa ti vidi, brate moj.